Šta me još interesuje, kad si u Pirotu, program treninga, kakav ti je, ko ti pravi program, trener iz, Iz Sombora. kako se zove trener? Marko Sudarić. Da, ja sam ga zvao juče, razgovarat ću sa njim. Kakav program imaš ovde, s obzirom da si u školi, kako se organizuješ kompletno? Treninzi, škola, ishrana, odmor? Pa to mi je, imamo taj neki sajt gde on mi samo napiše kako šta treba, ja to pogledam posle škole, odradim. Iskreno, meni psiha dosta utiče i na ishranu, tako da kad jedem nezdravo, meni bude loše i onda prosto ne volim da Tu se... moraš da voliš računa o Da. ishrani, ali to je izazov i za mamu i za tatu i porodični budžet. Pa jeste, da. Pa ti daje Lotos nešto na ime hranarine? Sad ne, ali problem je što sam iz Pirota i onda ne mogu nikakve ništa da uzmem od njih jer sam Juče smo građanin. razgovarali o tome. Ti si Piroćanac, oni te smatraju takmičarom iz Sombora. Ti si voziš za Sombor, ali si u Pirotu, Da. tako da si negde između i nemate nigde, da tako kažem. Ja. Što se tiče naknada, ne Jeste. dobijaš ništa za sad. Od reprezentacije za treninge, za program treninga, Pa to od ove godine jedino, prošle godine ništa nisam ništa dobio. nisi dobio. Dobro, kaži mi ovako kad treniraš, čisto me one informacije interesuju. Koliko dižeš, na koliko otkucaja, meriš pritisak, imaš aplikaciju da tokom treninga imaš na dlanu sve kako si. Da, pa imam na primjer na treningu ZATO Z2, to je na primjer tu neki puls početnik gde troši samo masnoću, najslabije. I onda sve po takvi nivoj Z3, Z4, podiže se i puls i vati. Vati su ti koliko snagu dajem. I onda po tome samo trener kaže kad i gde, koliko... Gde treniraš ovde na putevima naš? Ovde idem, sva okolina od Pirota 100 km sam svuda prešao. Po Tako. 100 km dnevno pređeš. Da. A vreme loše, toplo, kiša, sneg. Pa, na primjer, ja krenem kad ne bude kiša, ako se desi kiša tokom treninga, vozim po kiši. Voziš po kiši. Da. Da, imaš opremu kompletno Da, obezbeđenu. Sve su ti dali. Jesi da. Da. ti to u klubu dali? Jest. A prateće treninge, šta imaš još? Teretana, plivanje. Jes, tokom zime imam plivanje, teretana, trčanje i to se sve gasi kad krene sezona, samo krenemo biciklu da vozimo baš i to je to.